I pored dobre i ofanzivne igre u Novom pazaru, Pirotski radnički doživaju i drugi poraz u nastavku sezone. Novopazarci su pobedili sa 2-0, ali i jedan od junaka pobede bio njihov golman Đučić. Počelo je prilikama za radnički. Posle kornera, Šarić odlično šutira glavom, ali Đulčić brani. Posle drugog kornera na utakmici opet centrira Milenković. Novi duel Šarića i Đulčića, ali je golman pazaraca još jednom bio na visini zadatka. Prvu priliku za domaći tim imaju u 22. minutu Bogdanovski. Odlično su reagovali golman Kojić i Marković. Potom lep napad Radničkog, ali lopta nije stigla do Vlajkovića. U 29. minutu Kojić boksu jednu visoku loptu u svom 16. tercu, a ali Vodić pokušava lobom, Kojić brani a Gordić u nastavku akcije ne pogađa. U 32. minutu 1-0 za domaći tim. Kojić brani udarac Rubežića, ali je na loptu natrčao Gordić i savladao golmana Belih. U finišu prvog polovremena odlična akcija i asistencija Vusljanina do Mirkovića, ali on komplikovao i šanse otišla u nepovrat. Prvu šansu u drugom polovremenu imao je domaći tim. Grešku Milenkovića nije iskoristio Alivodić. Kojić je dobro reagovao potom dve šanse za radnički. Najpre Šarić šutira preko gola, a onda isti igrač pokušava glavom, a Đulčić fenomenalno brani. I u trenucima kada je radnički imao inicijativu, novi pazar stiže do drugog gola. Strelac, iskusni Alivodić, za konačnih novi pazar radnički 2-0. U narednom kolu Beli dočekuju ekipu Zemuna.